i razgovaraš recimo sa svojom majkom, pravom majkom koja te rodila. Evo, ona je recimo tamo na kameri i ti joj pričaj nešto. Šta bi joj rekao? Evo, gledaj tamo u kameru i tu ti je kao mama i ti je sretaš i pričaš nešto. Zdravo mama, ovako. Ja samo ću se upoznat ovako. Zdravo mama, ona kaže zdravo. Mama, jel ti mene znaš? Ona kaže, ne znam. Da ti ja nešto ispričam. Dođi sa mnom i ti ja ovako da počnem pričam. Ti se, mama, ne sjećaš da si ti mene rodila, da si bila na drugom stanju, kad ti je rekao doktor. Sve me mama priča. Bila, i ti si mene ostavila. A ja sam tebe puno volio, nisam znao, plakao sam. Plakao sam za tobom, suze su mi volike bile. A ti ne znaš da ja tebe puno volim i tebe i nju. A tu se meta, muta. Ja te volim, mama, ali dođe da se upoznam, da me vidiš, da me proceniš, da sam ja tvoj sin. Dođi lijepo, ti se stidiš pred mojom mama i tata, nemoj se stidjeti. Lijepo kucni sa mojim ocem, da ne da imaš ti moje ime. Ali dođi lijepo, poznaću te sa mojim mama i tata i onda se objasni. Objasni se i objasni. Kad se objasniš, bit će sve lijepo i odlično će biti. To bi sam rekao, bio ja nešto.